I u celom tom razumete, haosu imate sport kao ogledalo jednog društvenog ludila u kome neko je toliko lud da prvo, znate, meni je vozač Cargoa, ne znam ko je, ne znam šta je, gleda moju emisiju, rekao pre mesec i po dana da će Zvezda da igra u hali Pionir Aleksandar Nikolić finale ABA lige. Onda postavljate pitanje šta se time želi postići? Šta se želi postići time da se iz veće hale u kojoj možeš da zaradiš više pravi zverinjak u toj hali koja... I onda postavlja se prosto pitanje da li je Zvezdinih 12.000 sezonskih karata po uzoru na sve što je vezano za taj režim u stvari sastavljeno od toga da Zvezda nije imala 12.000 ljudi sa sezonskim kartama, da su to fantomi, da su to ljudi kojima je to deljeno kao nagradna igra ili tako dalje, u normalnim okolnostima niko ne bi ostavio 4.000 ljudi ili 5.000 ljudi koji su platili sezonske karte bez karata i da se niko od tih ljudi ne pobuni. Pa da nema demonstracija ispred, razumete, hale Pionir. Postavlja se prosto pitanje, znači očigledno vi imate želju da se pravi svinjac, želju da se pravi neka vrsta demonstracije nasilja i na sve to, znači ti dođeš i kažeš nećemo da zaradimo 20.000 karata, 12.000 imamo kao sezonskih pa da dodamo još 8.000 da zaradimo debele pare, eto tri puta prodaš Beogradsku arenu nisu male pare. Najmanje dva puta. Imaš prednost domaćeg terena. A onda vidite da se pravi priča i ovde, znači, celokupni, razumete, obrazac, da ti sad možeš da kažeš, znate, Čović. Može li Čović da uhapsi bilo kog sudiju? Ja vas pitam. Može li Čović da preti krivičnim gonjenjem sudijama? I sudije su danas sudile ovu utakmicu kao ljudi koji ne žele da budu uhapšeni. Koji ne žele da rizikuju svoju bezbednost. I mi dolazimo do neke tačke da neko policijskim pretnjama valjda, objavom da ne može nekome da garantuje bezbednost, jer to bila poruka policija neće štititi sudije u slučaju da Partizan pobedi utakmicu u gostima. Jer to bila ta poruka danas. I vi vidite da ta poruka negde govori da Vučić polako, ali sigurno izbezumljen, znate, on, vi vidite koje su to amplitude od Francuske, Kina, Zelenskog žena danas došla, znači on je sad prijatelj Ukrajine, pa ponovo ide da ratuje u New York protiv Zapada, pa dva, sad pa ta priča kao ovi hoće da uvedu u Evropsku uniju ove članice sve ti gledaš Vučića kao njemu je drago, Vučić ne želi to za živu glavu, kakva crna Evropska unija. I to ne zbog nekih razloga, zbog koji neki prosečni evroskeptik je protiv Evropske unije. Aleksandar Vučić neće u Evropsku uniju, jer u Evropskoj uniji on ne može da krade kao van Evropske unije. On ne može da pljačka kao, razumete, vidite da Orban je u nekim granicama i tako dalje. Te on ne može da radi ovo što ovaj radi ovde. Da on digne ne znam koliko milijardi evra kredita, da ga niko ni za šta ne pita, da ti krediti sami budu tajna i tako dalje i da on to krade bez ikakve krivične odgovornosti. I znate, ta arogancija, to što smo videli u fudbalu takođe, smena sudijske komisije u sred sezone, postavljanje čoveka koga on stavi u spot Srpske napredne stranke za parlamentarne izbore. Zamislite to, da li možete da nađete na evropskom kontinentu u poslednjih 50, 60, 70 godina da je neko stavio komesara za suđenje Fudbalskog saveza u TV spot neke stranke, verujući da će taj da mu donese neke glasove. I to je ono što je možda, znate, starije od bilo kakve priče da je Zvezda povela 1-0, da je Aleksa promašio šut i da je na jednu loptu, eto, Zvezda sa duplo više dosuđenih faulova odbranila domaći teren. Mi ovde klizimo ka jednoj diktaturi koja može da bude predvorje, znači, ono, građanskih sukoba.